neke stvari ti postanu normalne. Ako se družiš nekim ko se drogira, ti pola kreneš da se drogiraš, bit će ti to normalno. Ako si, se družiš s kurama, bit će ti normalno da te rokaju za lovu. Ako evo, ideš, kradeš, bit će ti normalno da si lopov. Ako ideš na posao, bit će ti normalno da ideš na posao, ba i da, znaš, ili na faks, brate, i onda svi ste vi fakseri. Živ se čovjek na sve navikne. Kapiraš, pa da, navikneš da budete svi fakseri. Šta si učinio sa školom? Pa mislim, šta si završio? Šta može sa školom da se u ovoj zemlji uradi? E! Sobiše bulja! Dobro, dobro! Yes!